Prvo želim da se zahvalim svima što ste došli, da uveličate ovo divno večer koje smo organizovali. Ja ne znam, samo jednu stvar bih htio da vam kažem. Dosta vas zna da je moje srce slomljeno zbog zdravstvenih razloga, ali večeras je ovoliko. Kad sam stao na bimu, kad sam pogledao šta smo postigli za ovih 7 godina, uz ove muke, uz korone, uz druge probleme, da smo opstali, da smo i dalje u premium kvalitetu, savjetovali su nam neki da uzmemo jeftiniji papir, da bismo povećali tiraž, da bismo uštedjeli. Ali ima jedan klijent koga volim da citiram, to je servis Bugi ovaj. Kaže, samo vaše novine ne mogu da se nose u toalet, da se njima nešto radi. Zažunio bi se čovjek. Ostali smo kvalitetni, ne bavimo se estradom, ne bavimo se tračevima, ne bavimo se lošim stvarima, bavimo se privredom i samo zdravim stvarima i zdravim institucijama. U fazi smo osnivanja udruženja Privrednici Čukarice, gdje vas pozivam sve da nam se pridružite, gdje ćemo nastupati zajedno, da poboljšamo uslove poslovanja. Znači, nećemo se baviti nikakvom politikom, nećemo se baviti nikakvim intrigama. Nama je cilj samo da radimo što bolje i da radimo što više. I da zaradimo, naravno. Hvala vam još jednom što ste došli.